Četiri remija, poslednji remiju u prethodnom kolu protiv Sagan Tosua na svom stadionu. Očekivali su i nadali su se navijači Šimicua da njihova ekipa može da dođe do sva tri boda na tom duelu. Međutim, u 90. minutu, tačnije u sudijskoj nadoknadi, Sagan Tosua je preko Mizunoa uspeo da dođe do izjednačenja i da osvoji jedan bod na gostujućem terenu. Evo sastava Urawa Redsa, Shosaku Nishikawa je na golu, zatim Tomoya Ugajin, Wataru Endo i Tomoaki Makino na sredini terena, Takahiro Sekine, Yosuke Kashiwagi, Yuki Abe, Yoshiaki Komai, Yuki Muto, Tadanari Lee i Shinzo Koroki, poslednja tri igrača, naravno u napadu za Urawa Redse. Vidjet ćemo uskoro i sastav Šimicua. Na golu je Yujiro Kutan, u posljednjoj liniji Shoma Kamata, Makato Kakuda, Hiroshi Futami i Ko Matsubara. Na sredini terena Mitsunari Musaka, Ryo Takeuchi, Takuma Edamura i Ryoehi Shirasaki, napred Thiago Alves i Chong Tse. Evo Mihajla Petrovića, trenera Urawa Redsa, evo i Shinjiya Kobayashija, menadžera Shimizu S-Pulse-a. Vidjet ćemo da li će Shimizu uspjeti da izbori opstanak ove sezone. Imaju 13 bodova, nalaze se na 12. mestu na tabeli. U ovom trenutku to je plus 8 u odnosu na posljednje plasiranu Albirex Niigata, plus 7 u odnosu na sam Freće Hiroshimu i plus 6 u odnosu na Omiya Radiđu. To su tri zaista u ovom trenutku deluje najslabije ekipe u ligi, ekipe koje nikako da pronađu neku pravu formu. Shimizu je jedno vreme zaista igrao sasvim solidno, ali onda usledio taj pad u formi, što je donekle bilo i očekivano. Momak koga ste malo čas videli u kadru, Yosuke Kashiwagi, on nije igrao na dva meča za Urawa Redse u J-ligi. Nisu uspeli njegovi saigrači da daju gol na ta dva susreta. Oba meča Urawa izgubila sa 1-0. Veliko iznenađenje bio je poraz od Omiya Radiđe. Nakon toga u derbiju od Kashime Antlersa počeo je susret na Saitama stadionu. Lopta kod fudbalera Urawe. Ide lopta na levu stranu. Evo odmah i prve šanse za Urawu. Shinzo Koroki, velika šansa stativa. Nakon 30 sekundi prva velika šansa za Urawu. Shinzo Koroki je pogodio stativu, ali ovo nam garantuje dobru zabavu na Saitama stadionu ovog jutra. Ovog jutra, naravno, po našem vremenu. Yuki Muto, da vidimo još jedno. Muto je ovde pokušao, Tadanari Lee izvanredno odložio loptu za Korokija, a najbolji strelac lige pogađa stativu. Korokije u prethodnih 11 utakmica postigao čak 8 golova. Nema danas u timu Rafaela Silove. A evo sada slobodnog udarca za Urawu, nema ni Morivakija, ni dvojica izostaju s ovog susreta. Naravno, mora Mihajlo Petrović da vodi računa i o tome da se igra osmina finala Azijske lige šampiona za nekoliko dana. Urawa igra protiv Jeju Uniteda. Prvi meč Urawa igra u gostima, zatim sledi meč na ovom stadionu. Urawa ima ulogu favorita protiv Jejua. A evo prekršaja nad Komajem. Vidjet ćemo samo ko će igrati umesto Morivakija u poslednjoj liniji. Prema onome što smo videli od japanskih kolega, trebalo bi da Morivakija menja Ugajin, ali postoji mogućnost da se Yuki Abe u stvari vrati samo u poslednju liniju. O tom potom, nova prilika, Kashiwagi centrira na ivicu peterca, Komaji. Komaji, imali ovde faula? Ne, ali dalje je lopta tu na ivici kaznenog prostora. Glavni sudija je Nobutsugu Murakami, njegovi pomoćnici Igarashi i Wata, četvrti sudija je Hoso.
neprecizna duga lopta na levu stranu, ubacivao se tamo Takahiro Sekine. Sekine i Komai bi trebalo da budu ovde po bokovima. Procenite sami da li je glavni arbitar napravio grešku, ovde je sigurno bio faul. Veoma neoprezan bio je Takuma Edamura i jeste napravio prekršaj. Bila prva šansa za ekipu Šimicua. Udarac sa distance Čonga. Ali nije to bilo previše opasno. Taj se Čong Đong. U pitanju je igrač iz Severne Koreje. Novi napad u Rave, lopta u prazan prostor ka Korokiju, ali dobra reakcija ka Kude. Opet lopta u sredinu, Koroki, tada Nari Li, ali nema ovde prostora, onda šutira, blokiran udarac Yukija Mutoa. 2015. su poslednji put igrali Urawa i Šimicu. Urawa je dobila oba meča. Urawa je dobila inače poslednja četiri međusobna duela na ovom stadionu. Urawa je slavila sa 1:0 golom Korokija. Na gostovanju sa 4:1 Moriwaki, Koroki, Muto i Kashiwagi su bili strelci. Taj se je bio strelac za ekipu Šimicu, a poslednji Remi Šimic uspeo da izbori 2014. godine i to na ovom stadionu kada je bilo 1-1. A pobedu je ostvario godinu dana ranije sa 1:0 i to takođe na ovom stadionu. U isto vreme kada je počeo ovaj duel, počeli su mečevi Albirex Niigata, Consadole Sapporo, Jubilo Iwata, Kashiwa Reysol, Ventforit Kofu, San Freće Hiroshima i Yokohama Vegalta Sendai. Precizna duga lopta. Želeo je Makino da prebaci stranu, ali uradi je to baš loše. Imali faula, pomoćni arbitar je podigao zastavicu, uvažio je njegovu sugestiju Murakami. Komai za sada veoma dobar, veoma aktivan. Lataru Endo, prebacio se sada lopta na levu stranu. Urawa kada na vreme postigne gol, to za protivnike ume da bude veoma, veoma bolno. Ove sezone Urawa je ostvarila već dve izuzetno ubedljive pobede. Urawa je dala 30 golova, 7-0 protiv Egalte Sendai, 6-1 protiv Albirex Niigate, 4-1 protiv Ventforit Kofu, a to su tri najubedljivije pobede ove sezone za Urawa Redse. Komai je izuzetno brz fudbaler i teško da bilo koji defanzivac u J-ligi može da ga sačuva. Bez obzira što Komai nije standardan prvotimac u ekipi Urawe, ali Urawe zaista ima toliki broj kvalitetnih fudbalera na klupi.
je ostao Toshiyuki Takagi, rekao već ko nedostaje u ekipi Urawa Redsa. Ponovo je naravno Yusuke Kashiwagi pored lopte, šestorica futbalera Urawe u kaznenom prostoru. Na prvu stativu centar šut Kashiwagija. Sekine se bori, lopta ostaje u posedu domaćeg futbalera Sekine. Abe, nije ovo dobar centar šut, odmah se videlo da Abe nije uspeo dovoljno dobro da podigne loptu. E, na kraju će biti out za Šimicu. Najbolju priliku za sada videli smo još u prvom minutu, kada je pokušao Shinzo Koroki. I do sada samo jedan pokušaj gostujućih futbalera. Ali to nije ništa začuđujuće. Imali ovde prekrše, a ostao je da leži na travi samo na kratko Mitsunari Musaka. Definitivno Tomoya Ugađin u poslednjoj liniji, s tim da će on ići na desnu stranu, kao što Makino ide na levu kada se Yuki Abe bude vraćao u poslednju liniju ili eventualno Kashiwagi, ali Abe najčešće to radi. Na klupi je postavio Mihajlo Petrović, Takuju Aokija. Koji je ove sezone igrao na 10 mečeva. Bitan podatak je da se u ekipu Urawe vratio i Wataru Endo, 24-godišnji defanzivac koji je propustio recimo onaj derbi protiv Kashime i nije jednostavno mogao da ga menja iskusni Daisuke Nasu. Uspeli su to da iskoriste futbaleri Kashime i da dođu do pobede na ovom stadionu. Konačno da Šimicu uspe da prebaci koliko toliko težište igre na polovinu rivala, da se bar minut igra na delu terena koji pripada domaćim futbalerima. Ali moraju da budu izuzetno oprezni futbaleri Šimicua. Urawa ima ubitačnu kontru. Komai ponovo ovde zadaje ozbiljne probleme Matsubari, koji je ovoga puta uz dosta sreće uspeo ipak da ga zaustavi. Komai biće out samo za Urawu. Odlična lopta na levu stranu i evo prvog kornera. Wataru Endo, fenomenalna lopta. Na tribinama Saitama stadiona nalazi se i selektor Japana Vahid Halilhodžić. Tako da Wataru Endo ima priliku da se dokaže i da dobije poziv, evo, upravo selektora Japana. Imam veliki broj igrača Urawe koji su na njegovom radaru. Zaista Urawa i ove sezone igra izuzetno kvalitetno. I evo šanse! Makino je bio u prilici. Zaista je ovo bila dobra šansa za Tomoakija Makina. Na nekih 6-6,5 metara bio je potpuno sam Makino. Ume on iz ovakvih situacija da zatrese protivničku mrežu. Pa prethodne nedelje je
bio strelac protiv Albirex Nigate. Prethodne nedelje je i Vataru Endo postigao gol. Prvi gol je to bio za Makina, drugi za Endo u sezoni. Kamata loše, loše centrira. Izvinjava se sa igračima, zaista je ovo bilo ispod očekivanja. Vraća loptu nazad Yuki Abe. Prošla je ta loša serija Urawe, ali evo sada greške na sredini terena i prilika za Šimicu da dođe do vođstva. Ovo je bio veoma dobar udarac. Tese je izuzetno dobro uklizao, a onda mislim da je pokušao Mitsunari Musaka, a ne Thiago Alves koji je u kadru. Dosta problema ima odbrana Urawe ove sezone. Odbrana koja je prethodne sezone bila najbolja u Japanu. 12 primljenih golova na 11 utakmica. Ali često im se dešavaju ovakve stvari. Naravno, ima to veze i sa igračima iz Zvezdnog reda koji na ovaj način kao maločas izgube loptu. Međutim, Urawa će taj segment igre morati da poboljša. Muto izborio je drugi korner za svoju ekipu. Urawa ima 22 boda, koliko ima i Gamba Osaka. Sada i Kawasaki Frontale ima 22 boda. Kawasaki Frontale koji je u petak odigrao svoj meč 12. kola i u derbiju savladao Kashimo Antlers u gostima sa 3-0. Kashibagi, novi njegov centar šut, opet ide lopta u peterac. Pokušava da raširi odbranu Šimicu, a ekipa Urawe. Rekoh da je taj loš period za Urawa Reds prošao, te tri vezane utakmice u kojima su poraženi. Pored utakmice u J-ligi, izgubili su i meč od Seula u Azijskoj ligi šampiona. Na kraju to čak i nije bilo bitno, ostali su prvi u svojoj grupi ispred Shanghai SCPG-a. Ovo je bila pametna lopta, ali ipak Takahiro se kine u nedozvoljenoj poziciji.
Slobodan udarac za Uravu. Faul je napravio Tese Chong. Zakasnije ovde Chong. Faulirao se Kine. Veoma je borben napadač Šimicua. Pokušava uvek da dođe do lopte. Komaj. Komaj, njegov prodor i dalje Komaj, ali onda loš centar šut. Sve ono dobro što je uradio Komaj, uspio je da upropasti ovakvim jednim potezom. Kašivagi. Naravno, nema žurbe u igri u Ravarenca. Tek je 20. minut meča. Treba očekivati u, recimo, 25. 6. minutu da pojača tempo u Rava ako od tada ostane 0-0, ali evo sada jedne izgledne situacije. Fantastičan dribling, pokušaj povratne lopte, ali ostaje 0-0. Sve je bilo odrađeno izuzetno dobro. I kretnja tada Narija Lija i Korokija u sredini, ali na kraju Kašivagi ne uspeva da asistira. Gađin vraća u poslednju liniju. Muto, Sekine, kombinuju njih dvojica. Dobro postavljena odbrana Šimicua. Šimicua je prošle sezone u izuzetno uzbudljivoj drugoj japanskoj ligi uspeo da se izbori za plasman u J-ligu. Nije to bio ni malo lak zadatak. Dolazi Koroki do lopte, Kašivagi, ponovo Koroki. Radi se Koroki, uspeo da se okrene ka golu, ali je shvatio da ispred njega ipak ima previše igrača gostujućeg tima, pa je morao da odloži loptu na stranu. Komaj, njegova povratna na penal. Urao je za sada bolji tim. Urava je ekipa koja diktira tempo. Sve ono što smo mogli da očekujemo pred početak utakmice. Izbacio je sada Kakuda loptu. Smireni Makino. Bez obzira što je veoma blizu prišao Tese Chong, smireno je Makino reagovao. Prvi gol na današnjim mečima. Ventfurit Kofu vodi protiv Sanfrecce Hirošime 1-0. Shohei Ogura, strelac. Gađin Komaji. Uspeva Thiago Alves da prođe. Za sada je on potpuno zaustavljen i odsečen od igre.
Šimicua. Što jeste veliki problem za goste. Alves je igrao na 5 mečeva ove sezone. Dao je već 3 gola i drugi je najbolji strelac ekipe. Koroki ima sada prostora tamo na levoj strani gde je upućena lopta Sekine, njegov udarac nedovoljno snažan, ali kakav gol Yukiyamuta! Ipak Shinzo Koroki, 1-0 vodi Urawa. 1-0 vodi Urawa, prelep pogodak postiže Shinzo Koroki. 9. minut Makazice Korokija. Da, vidimo još jednom napad Urawe. 109. gol u karijeri u J-ligi. Korokija fantastično se snašao. Sekine je pokušao, onda Koroki slabijom levom nogom hvata Makazice. Zaista izuzetan potez Korokija. Četvrti gol Korokija kao igrača Urawe protiv Šimicua. Ovo je njegova sezona i sigurno da Vahed Halilhodžić razmišlja o tome da ga pozove u reprezentaciju. Nije uspela odbrana Šimicua dobro da se postavi, da dobro odreaguje malo čas. Niko nije ispratio Korokija. Ono, o čemu sada trebaju da razmišljaju fudbaleri. Urawa jeste da se neko ne povredi, ovaj start Korokija je bio neoprezan. Vrlo, vrlo lako je moglo da dođe do povrede jednog od najboljih igrača Urawe. Sada videli ste kako je proklizao, kako mu je uhvatio se za koleno nakon tog pada. Shinzo Koroki ima 30 godina, ali ova sezona deluje kao da bi mogla da bude najbolja u njegovoj karijeri. Do sada u karijeri u J-ligi ni u jednoj sezoni nije uspio da da više od 15 golova. Tih 15 je postigao u prošloj godini. Sada možda prilika za Šimicu. Šutirao je taj se. Ali brani Nishikawa. Čak nema ni auta za Šimicu. Alves, njegov centar šut, ali dobro postavljen Ugađin. Još jednom ona odbrana Nishikawa nakon udarca Tesea. Evo nove greške fudbalera Urawe. Ovo im se isuviše često dešava.
moraju to da isprave i zbog Anzijske lige šampiona i zbog želje da konačno dođu do nove šampionske titule u Japanu. Murava je jednom u pro eri bila šampion Japana 2006. godine, vice šampion u čak pet navrata. Sjetite se samo prošle sezone i onog finala protiv Kashime. A dok nije bila profesionalna liga u Japanu, Urawa je u četiri navrata bila šampion države. Urawa koja je inače osnovana 1950. godine. Shimizu osnovan kada je krenula ova profesionalna liga 1991. godine. Shimizu koji nikada nije uspeo da osvoji šampionsku titulu. Jednom je bio vice šampion 1999. godine. Endo, opet njegova duga lopta u kazneni prostor. Stigao je do lopte Komae i vraća za Ugađina. Pola časa igre je proteklo na Saitama stadionu. Domaćin vodi onim prelepim pogotkom Shinzo Kurokija. Od 24. minuta. Na ostalim mečevima samo jedan gol. Kofo vodi protiv Hirošime i dalje sa 1:0. Komae je stigao prošle sezone iz Kyotoa, iz druge lige. Mnogi su se čudili takvom potezu Urawe, ali ispostavilo se da je Mihajlo Petrović napravio pravi izbor. Komae se već do sada pokazao izuzetno dobro. A evo trećeg kornera za Urawu. Kashiwagi ovoga puta na drugu stativu. Makino pravi faul u napadu. Još jednom gol Kurokija. Jedino što je mogao Kuroki u ovoj situaciji bilo je da proba da uhvati Makazice i uradio je to savršeno. Kashiwagi mirno igra. Yosuke Kashiwagi, videli ste možda samo u nekoliko navrata u ovom prvom polovremenu koliko je on u stvari tehnički dobar igrač. Godinama je već član Urawe. Zaista su majstori fudbala i Muto i Kuroki i Tadanari Li izuzetno su tehnički dobri i Komae i Sekine, ali mozak tima je definitivno Yosuke Kashiwagi, koji je stigao još 2010. u ekipu Urawe
iz San Freće Hirošime. I od tada je standardan u prvom timu i zaista u mnogome igra Uravareca zavisi od njega i od njegovog raspoloženja. Da li ovde zaista bilo opsjeda? Deluje da je možda za pola koraka tada Nari Li bio najbliži Rokutanu. Čuvaru mreže Šimicu. Dataru Endo je dobio udarac. Pokazuje sada 48-godišnji sudija Murakami da se poslužio rukom Te Se Chong. Videli ste još jednom iz ovog drugog ugla da je zaista ispružio levu ruku i da je opravdano prekinuo igru sudija, da je zakačio po licu Wataru Endo. Evo nove greške. Defanzivaca u Rao Reds out za Šimicu. Taj se čeka centar šut Alves, ali Alves previše komplikuje. Makino dobija ovaj duel, oduzeo mu je loptu i onda je Alves napravio prekršaj. Alves koji je stigao iz Al-Hilala u ekipu Šimicua. Dosta dobar potez je napravio Šimicu njegovim dovođenjem. Makino, jedan od najborbenijih fudbalera u čitavoj J-ligi. Za njega nema izgubljene lopte. Tada Nari Li ponovo u ofsajdu. Iako je savršeno primio loptu, neće mu to mnogo značiti. Koroki, fantastično se snašao, Muto, ide lopta na desnu stranu, Komaj centrira iz prve. Ovo su napadi koje obožavaju svi da gledaju kada je u pitanju Urava. Sve je perfektno bilo izvedeno. Pogledajte kako je lepo prebačena lopta na potpuno drugu stranu, ali sve se igra maltene iz prve. Biće novi korner za Urava Rece. Ali ovde je veći problem za Šimicu što se na povredu žali Futami. Ovde je u želji da izbije loptu. Povredio koleno defanzivac Šimicu, a došlo je i do sudara sa golmanom. Pitanje je da li će Futami moći da nastavi meč. Šinđi Kobajaši će morati možda da potraži neko drugo rešenje.
Čeka Šivagi, novi dobar centar šut, ali brani Rokutan. Evo možda prilike za Šimicu da proba da uradi nešto više na polovini rivala, ali napravljen je prekršaj. 6 minuta plus sudijska nadoknada do kraja prvog poluvremena. Dobar, u odluku je doneo glavni arbitar. Nije ovde bilo materijala da se dosudi 11 terac. Ugađin na travi, baš kao i, ako se ne varam, Matsubara, i ovo je prvi žuti karton na meču. Dobija ga levi bek Šimicu u 40. minutu. Kofu Hiroshima sada je 1-1. Vidite ste ovu situaciju od maločas kako da je bio u ofsajdu. Kada čak i da je lopta stigla do njega, ne bi bio priznat gol. Ugađin je centrirao. Dobro postavljen Kakuda. Te se lepo snašao. Evo prilike za Šimicu da dođe do izjednačenja. Čeka Alves da mu se neko pridruži od saigrača, ali dva igrača su ovde bila ispred njega. Brazilac traži penal. To jednostavno nije bilo realno u ovoj situaciji da dobije. A evo Šinza Korokija na drugoj strani. Koroki ka tada Nariju Liju, međutim i Li je bio već u petercu, tako da nije lopta mogla da stigne do njega. Evo sada prilike za Uravu, imaju kontranapad. Jeste da su brojniji fudbaleri Šimicu, a međutim to u velikoj većini slučajeva ne predstavlja baš problem fudbalerima Urave. Sada su ipak zastali. Komaj, Ugađin. Kašivagi, dupli pas sa Korokija. Želeo je Kašivagi da odigra iz prve ponovo ka Korokiju, ali nije to baš išlo lako.
Sada Urawa više čeka kontranapade i svoju priliku da na taj način možda do kraja prvog poluvremena duplira prednost. Taj se, zaista se odlično kreće kapiten Šimicu, a nema ovde problema za Nišikavu, a i bio je u ofsajdu Alves. Evo još jednom te situacije, ispravna odluka pomoćnog arbitra i Vate. Sam finiš prvog poluvremena, Kašivagi lepo odigravaju, oni Yuki Muto, da li je ovo preka lopta, jeste. ...45. minut igre u toku. Još u prvu minutu videlo se da Urawa ovde želi da dođe do gola. U prvom poluvremenu Koroki je imao veliku šansu, pogodio stativu. Nakon toga nastavili su se napadi Urawe, ali dešavale su se i greške u poslednjoj liniji domaćim futbalerima koje Šimicu nije uspeo da kazni, a u 24. minutu postignut je za sada jedini gol, ona majstorija Shinzoa Kurokija i Makazice, nakon kojih Rokutan zaista nije imao šanse da učini nešto više. Se prebaci strana, još jednom neprecizna lopta do koje nije moglo da stigne Šoma Kamata. Potrebno je čudo Šimicu u drugom poluvremenu da preokrene rezultat i da prekine tu zaista izuzetno lošu seriju u svim takmičenjima od 8 mečeva bez pobede. Tu računam i mečeve u Liga Kupu. Fauliran je Matsubara, jedini igrač koji je za sada javno opomenut na ovom susretu. Žuti karton je dobio u 40. minutu. Možda i poslednji napad za Šimicu u prvom poluvremenu. Nismo imali priliku da vidimo koliko će se igrati u sudijskoj nadoknadi. Nije bilo nekih većih prekida. Sada Tadanari Li pravi prekršaj. Nastavljena je već igra. Tiago Alves ne uspeva da dođe do lopte, ponovo opet traži prekršaja. Još jednom su na brzinu pokušali da dođu do kaznenog prostora Šimicu, a futboleri Urawe Kašivagi je ipak dao neprecizan pas za Tadanari Alija. Matsubara vraća loptu nazad, Eda Mura, njegov centar šut. Dalje lopta blizu kaznenog prostora Urawe. Dva minuta sudijske nadoknade je bilo u prvom poluvremenu koje je ovog trenutka završeno. Urawa vodi sa 1:0 golom Shinzoa Kurokija u 24. minutu.
Veliki pozdrav, poštovani gledalci. Dobrodošli ponovo slikom na Saitama stadion na meč 12. kola J lige između Urawe i Shimizua, gde domaćin vodi sa 1:0 golom Shinzo Akoroki, ali evo odmah šanse za Shimizu da dođe do izjednačenja. Ovo je bio najbolji napad gostiju do sada na ovom susretu i najbolja prilika, međutim, te se Chong nije uspeo da zahvati loptu, opet je pukla odbrana Urawe, ali lopta koju je Musaka poslao ka svom kapitenu išla je njemu iza leđa, tako da nije ni čudo što te se Chong nije uspeo uopšte da zahvati loptu. A na ostalim mečevima koji su u toku, Yokohama je povela protiv Galatasaraya u sudijskoj nadoknadi prvog poluvremena golom Maede. Kashiwa vodi protiv Jubilo Iwate golom Kristijana, takođe od 45. minuta. Koma je odigrao izuzetno dobro u prvom poluvremenu. Vidjećemo može li da nastavi u istom ritmu, a Shinzo Kuroki i tada Narili će svakako i u nastavku predstavljati najveću opasnost po gol Shimizua. Slobodan udarac izvešće Yosuke Kashiwagi. Kashiwagi u peterac, prebacio je sve svoje saigrače Kashiwagi, ali nesporazum golmana gostiju Roku Tana i Kakude znači da će Urawa imati peti korner na ovoj utakmici. Kashiwagi, odličan centar šut. Ovo je druga šansa koju Makino promašuje na ovom meču. Reakcija defanzivca Urawe dovoljno govori o tome kako je video ovaj svoj promašaj. Odlično se Makino ponovo kretao, ali pogodila ga je lopta bukvalno i zbog toga nije pogodio ni okvir gola. Na poluvremenu Futami je izašao iz igre. Umesto njega ušao je Frere. Leandro Frere, brazilski defanzivac, nekadašnji član portugalskog Chavesa. Aut za Shimizu izvodi Kamata. Alves u prvom poluvremenu potpuno zaustavljen. Tu treba tražiti razlog za dosta slabu igru Shimizua i za mali broj stvorenih šansi. Ovo je tek prvi korner za Shimizu na utakmici. Evo igrača koga se malo čas pominjao, Leandro Frere. Nije se proslavio Nishikawa i dalje je opasno, ali na kraju ipak hvata loptu golman. Kofu Hiroshima sada je 1:2. Kuroki u nedozvoljenoj poziciji. A da vidimo još jednom onaj prvi korner na meču. Ispala je lopta Nishikawi. Ovakve stvari ne bi smele da mu se dešavaju. Nakon toga Ugađin
ne uspeva da interveniše. Shirasaki je bio u prilici. Da i Tese Džonga. Endo je napravio prekršaj u ovoj situaciji. Slobodan udarac za Šimicu, koji je mnogo ofanzivnije krenuo u ovom drugom poluvremenu i koji je za sada već stvorio dve dobre prilike. Ali preterao je sada Tese Čong, zaista bez ikakve potrebe ovakav pokušaj. Postigao je u svojoj karijeri tri gola protiv Urawa Reds, ali sada zaista nije bio ni blizu Tese Čong, nekadašnji član Suwon Samsunga. Matsubara, loš pas Matsubare. Sada odlična lopta, ali opet nedozvoljena pozicija. Šimicu je krenuo ofanzivnije, a to znači da će biti mnogo, mnogo više prostora za ovakve pokušaje Urawe i da je samo pitanje kada se jednom neće naći u ofsajdu Koroki ili tada Narilija, onda će zaista biti ozbiljnih problema za Yujia Rokutana na golu s Šimicua. Kamata gubi loptu, opet nešto više prostora za Urawu. Koroki za Tadanari Alija, koji je morao na ovaj način da odigra na desnu stranu, gde je Komai, kombinuju Komai i Ugađin. Čekali su igrači Urawe, centar šut, njih trojica su u jednom trenutku bilo u kaznenom prostoru Šimicua. Endo, Koroki, Muto, zaista dobra kombinacija, ali na kraju je želeo Koroki da propusti loptu za Tadanari Alija. To već nije moglo da prođe. Taro Endo, vratio se Yukiabe u posljednju liniju da započne napad Urawe. Stiže lopta do Tadanari Alija, ali suviše sporo je ovo odradio, ali stiže Ugađin do lopte. Sada Komai ima 1-1. Komai uspeva da prođe Komai, ali nakon toga loše centrira. Da li je out? Jeste. Da se samo da li je na vreme stigao kuda da dođe do lopte.
Medellin, Komaj, pa Vataruendo. Kašivagi dobro se ubacuje, to moja Ugađin. Ugađin uglavnom igra po levoj strani, ali danas ima potpuno drugačiji zadatak. Koroki se kine, traži prostor, blokiran je ovaj njegov udarac. Novi šesti korner za Uravu. Kašivagi još jednom pored lopte. Dva puta je pronalazio Makino, ali nije uspeo defanzivac Urave da iskoristi te dobre centar šuteve. Kašivagi, Abe, Endo pokušava. A od za Uravu sada pritisak domaćih nakon onog nešto boljeg starta drugog poluvremena za ekipu Šimicua. Komaj uspeva da prođe. Ovo je bio mnogo bolji centar šut. Shinzo Koroki 2-0. Deseti gol Korokija već nakon 12 utakmica. 57. minut. Zakucao je glavom loptu u mrežu Shinzo Koroki. Sigurno će dobiti poziv u reprezentaciju za predstojeće mečeve u kvalifikacijama Shinzo Koroki. Izvanredan potez Komaja. Malo čas je loše možda centrirao, ali ovo je bilo perfektno. A Shinzo Koroki još se vratio korak dva unazad da bi zahvatio loptu koja je preletela Yukija Muto. Šestopedesetipeti gol za Urawa Redse u J-ligi na svom stadionu. Shinzo Koroki, 110. gol u karijeri u J-ligi. Zaista fantastičan učinak, a ova sezona će definitivno biti njegova najbolja. Nakon 12 utakmica već je stigao do 10 golova. Na brzinu izveden slobodan udarac. Kakva je ovo bila prilika i kakav promašaj Shirasakija. Pogledajte, na brzinu izveden slobodan udarac. Zaista sve je bilo dobro. Startovao je Ugađin. Malo je nedostajalo da on postigne autogol, ali se snašao Nishikawa. I onda loše šutira Shirasaki, koji je bio potpuno sam na nekih 8-9 metara od gola. Ugađin nasmejan. Zahvaljuje se Nishikawi na ovoj reakciji. Bolja igra Šimicua svakako u drugom poluvremenu, ali to protiv Urawa Redsa ne mora da znači apsolutno ništa. Sekine, bit će novi sedmi korner za Uravu. Kašivagi, primarne mete su Endo i Makino. Centar šut je bio dobar na Yukija Mutoa, koji je probao da vrati loptu u peterac.
sat vremena igre na Saitama stadionu. Velikih 2-0. Ima Urawa. Opet dobro ispucavanje Nishikawe. Komai. Ne može da stigne Sekine da iskontroliše loptu. A u igru će Mitchell Duke. Opet nešto više prostora za napad Šimicu, a pronalazi se dosta dobro rešenje i dalje je opasno. Šotirao je Matsubara. Ušao je Mitchell Duke, vidjet ćemo šta on može da uradi. Komai uništava na čitavom ovom meču. Matsubaru, pobegla mu je. Lopta ipak u ovoj situaciji. Videli ste još jednom da li je lopta napustila celim objemom teren ili ne, procenite sami. Ni iz jednog od ovih uglova se to ne vidi najbolje. Alves šutira. Brani se Urawa, ali ovo su veliki, veliki problemi u odbrani Urawe. Ovo je nešto što Mihajlo Petrović mora da ispravi u svojoj ekipi. Jednostavno mora. Ovakve greške će kazniti Jeju United, sa kojim Urawa treba da igra u Azijskoj ligi šampiona u osmini finala. Evo sada gola! Kakav udarac Tese Chonga! Prelep pogodak, vraća se Šimicu. Zaslužuje Šimicu da da gol. Šezdeseti minut, spektakularan šut. Pogledajte kakav je ovo bio potez. Fantastičan gol. Jedino što je mogao u ovoj situaciji da uradi sa dva igrača ispred sebe je da pokuša ovako nešto. I uspeo je u tome kapitan Šimicua. 2-1. Peti njegov gol ove sezone. Dva izuzetno lepa gola smo imali priliku da vidimo. Problemi za Urawu u ovim trenucima, i to ozbiljni problemi. Ovde je tada Nari Lee dobio žuti karton. Nakon ovog izuzetno oštrog starta, to sa leđa.
Opet šansa za Šimicu. Totalno pogubljeno deluju u ovim trenucima fudbaleri Urave, naročito u odbrani. Šimicu dolazi do izglednih prilika, maltene svaki put kada se približi kazdenom prostoru. Koroki. Sada je potrebno da se pronađe Kašivagi, da on stane na loptu, da malo smiri igru, ali čak ni Kašivagi ne uspeva to da uradi u ovim trenucima, što je veoma, veoma čudno. Mihajlo Petrović je podigao sa klupe Toshiyuki Takagija, krilnog fudbalera. Vidjet ćemo koga će on zameniti. Možda tada Nari Alija, koji je malo čas dobio žuti karton, pokazao znake nervoze. Tako da bi vrlo lako on mogao da bude taj koji će izaći. Koroki. Evo sada lopte za Tadanari Alija. Tadanari li previše komplikovao i to bez ikakve potrebe. Kašivagi nije uspeo da prebaci loptu na desnu stranu gde je loptu čekao Komaj. Abe. Tadanari li blokiran je njegov centar šut. Mislim da je li prvi kandidat da napusti teren. Upravo tako. Oni izlazi umesto njega Toshiyuki Takagi, 25-godišnji krilni fudbaler. Tek njegov drugi nastup ove sezone za Uravu. Ni blizu najboljeg izdanja Tadanari Alija, nekadašnji fudbaler između ostalih i Southamptona, zaista mnogo, mnogo bolji igrač od onoga što je pokazao danas na terenu. A evo sada nove prilike. Komaj ima mnogo prostora da centrira i onda jedan veoma, veoma loš pokušaj Tese, ali ovog puta Vataru Endo dobija duel, ali arbitar Murakami smatra da je napravio i prekršaj. Evo sada šanse da Šimicu dođe do izjednačenja. Dobra povratna stativa, da li je 2-2? Jeste! Tese Chung, ponovo kapiten Šimicua, postiže gol 2-2. 69. minut, dolazi Šimicu do izjednačenja. Sama je kriva Urava za ovakve stvari. Opet neoprezna odbrana, opet na brzinu izveden slobodan udarac. Alves je sve uradio kako je trebalo. Đuk pogodio stativu, a onda na drugoj stativi potpuno sam Tese Chong i 2-2 je. Ovo niko nije mogao da očekuje. Posle vođstva Urave od 2-0. Sada čak Šimicu ima šansu da dođe do pobede. Šta sada može Urava pod broj 1? Moraju da poboljšaju igru u odbrani.
istog trenutka da ne bi primili još koji gol. Na ovaj način Šimicu zaista može da im napravi ogromne probleme i u nastavku. A tek nakon toga Urawa može da se posveti napadu i pokušaju da dođe ponovo do prednosti. Evo nove prilike. Tese! 3-2! Ili ovo bio Alves? Ne, Alves je bio. Kakav preokret Šimicua! Pa neverovatno! 71. minut, 2-3 na Saitama stadionu. Za 7 minuta 3 gola Šimicua. To su ti ogromni problemi koje ima Urawa. 15 primljenih golova, ali kakav je ovo bio udarac Alvesa. Ostavio mu je Makino prostora levom nogom, perfektan udarac, ništa nije mogao ni Šikava. Kakvu utakmicu gledamo na Saitama stadionu. U prvom poluvremenu možda nije bilo toliko šansi i nije bio ovakav ritam, ali sada u drugom zaista spektakl. Ne brinite, neće se Urawa tako lako predati. Probaće odmah da uzvrati Yokimoto! Bio je u dozvoljenoj poziciji Muto, umalo da bude 3-3, osmi korner za Urawu. Evo još jednom ovog odličnog ubacivanja Mutoa, nije bio u ofsajdu. Nije bio u ofsajdu, zakasnije se izvlačenjem Frere. Brazilac je bio najbliži svom golmanu, a Kašivagi izvodi novi korner. Kašivagi, ali dobro postavljen Thiago Alves. Samo je Nishikawa na polovini Urawe. Hoće li odmah probati da vrati loptu pred kazneni prostor rivala? Ipak ne. Endo. Kuroki. Komai, Takagi, greši Takagi. Nije uspeo da ispravi svoju grešku. Djuk, odličan pas na desnu stranu. Alves, Djuk je nastavio kretnju napred. Ide lopta ka njemu. Komai. Odlično je propustio loptu. Kuroki, Kuroki, Kuroki! 3-3! Nastavlja se ludnica na Saitama stadionu. Hat-trick postiže Shinzo Kuroki. Od 1994. ni jedan igrač nije uspeo da postigne hat-trick na duelima između Urawe i Šimicua. 23 godine kasnije, Shinzo Kuroki. I ovo je bio fantastičan potez, onda izvanredan pas Sekinea. Kuroki ne promašuje ove sezone. 11. gol. Deveti najbolji strelac u istoriji J-lige. Izjednačio se s Edem Wilsonom. Deset golova na poslednjih osam utakmica dao je Shinzo Kuroki. Ima dovoljno vremena da Urawa dođe i do pobede. Thank you.
Ali morat će naravno da obrate pažnju i šta će ovaj čovek uraditi, Te Se Chong. Ugađin. Yuki Muto. Takagi ima dosta prostora. Muto. Muto zakasnio je sa dodavanjem, zbog toga je morao i da uspori. Ugađin, Kašivagi, Ugađin vraća nazad, Makino i Endo ostaju kao štoperi. Komaj je prešao u sredinu ulaskom u igru Takagija, Sekine je otišao na desnu stranu, Takagi na levu, gde je sada i Ugađin. Naravno da ne žuri Rokutan, svestan je i on da i bod za njegovu ekipu bio savršen na ovom gostovanju. A isto tako je svestan da Urawa ne želi da se ovaj meč završi 3-3. Zbog toga pokušava malo da uspori ritam. Takagi, Takagi dalje, Takagi, nema ovde faula, gol out je. Nije probao Takagi čak ni da se zagradi, nešto bolje da zadrži na taj način loptu. Još jednom gledamo treći gol Korokija na ovoj utakmici. U stilu najboljih napadača sveta je sve odradio Shinzo Koroki. Poslednjih pet sezona uvek je bio među 10 najefikasnijih igrača u J ligi, ali nikada do sada u karijeri nije bio najbolji strelac lige, a ući će i Zlatane Ljubijankić. Jedno je sigurno, neće ući umesto Korokija. Moguće je da će izaći Komaj ili eventualno Yuki Muto. Takagi, dobra lopta, Sekine centrira, pomalo i na pamet je uputio ovaj centar šut Sekine. Makino, vraća se Abe u poslednju liniju. Sekine ima situaciju kada može da proba da prođe. Sekine 1-1, pokuša da odigra dupli pas sa Yuki Mutom. Ali brzo Urawa ponovo dolazi do lopte. Makino je tražio loptu, dobio je Koroki. Koroki je zadržao loptu, Makino, Koroki odigrava iz prve, Yuki Muto, Muto traži prostor, Sekine pogađa samo spoljni deo mreže. Nije ovo bio dovoljno dobar udarac Sekine, a videlo se odmah kada je zahvatio loptu da to nije uradio na najbolji mogući način, ali će ipak biti korner. Iz igre izlazi upravo Takahiro Sekine. Zlatan Ljubijankić na terenu, ovo znači da će Ljubijankić i Koroki biti u sredini, da će Komaj opet otići na desnu stranu. Kašivagi izvodi korner, deveti već za Urawu, 80. minut u toku. Kašivagi, Takagi, na ivici kaznenog prostora je Takagi, Takagi šutira, goal out.
Yokohama Vegalta Sendai 1-1, Ventfurit Kofu San Freće Hiroshima 1-2, Jubilo Kashiwa 0-2 i Niigata Consadole 1-0. Izlazi strelac, dva gola za Shimizu, kapiten Tese Chong. Fantastičan prvi gol je postigao Chong, drugi bio je na pravo mestu. Evo tog prvog pogotka, pogledajte, spektakularan udarac. A umesto njega na terenu je Koya Kitagawa, 20-godišnji napadač Shimizua, ponovo dobija priliku. Četvrti put ove sezone ga ubacuje u igru Kobayashi. Srećni su sigurno igrači Urave što je izašao iz igre Tese. Desetak minuta do kraja, Makino se poigrava, stigao je kako tako da vrati loptu ka svom golmanu Nishikavi. Endo, Uravi je potreban još jedan gol, Takagi. On sada ulazi u sredinu, Ugađini je levo, Komaji desno. To je dodatna promena koju je morao da napravi Mihajlo Petrović nakon što je izveo Sekine. A evo sada šanse za goste. Evo prilike za Shimizu. Brani Nishikawa. Kako se ovde snašao Endo. Glavom je zadržao loptu u igri da može da je uhvati njegov golman. Koroki je uputio oštar centar šut. Probao je Ljubjankić, ali je na kraju napravio faul. Slovenački napadač. Ili se Makino malo čas onako dobro snašao. Evo još jednom te situacije. Pogledajte. Ali nema vremena da vidimo sve ono što se interesantno ovde dešava. Ljubjankić je kasnio, zakačio je po nozi Rokutana. Kashiwagi u problemu. Da li će on sada izaći? Ulazi Shinya Yajima. Mislim da neće smeti da rizikuje Mihajlo Petrović ako se Kashiwagi žali da osjeća bolove. Da će ga odmah izvesti iz igre zbog tog predstojećeg meča osmine finala, tačnije mečeva osmine finala Azijske lige šampiona. 23-godišnji Yajima po prvi put ove sezone dobija šansu da izlazi Yosuke Kashiwagi. Ima grčeve Kashiwagi. A momak koji je prvi put na terenu u ovoj sezoni bi u budućnosti trebalo da bude i naslednik Yosuke Kashiwagija. Shinya Yajima, bivši igrač Okayame. Novi napad Shimizu, ali Endo dobro postavljen. Takagi, kakva greška Takagija i šta je sada sebi dozvolio Takagi? Napravio je zaista veliki kiks, ali je uspeo da ispravi sopstvenu grešku. Međutim, na ovakvim stvarima Petrović mora da radi sa svojim fudbalerima. Abe je uzeo loptu Matsubari. Uspeva da prođe Komaji, 5 minuta plus sudijska nadoknada do kraja susreta.
Takagi, greši Takagi. Sve izmene su izvršene. Bilo je nekoliko prekida, dakle, verovatno ćemo vidjeti 4 ili 5 minuta nadoknade. Evo nove šanse za Uravu, Koroki. Takagi, bit će samo 10. korner. Ljub Jankić nije ovde uspeo dovoljno dobro da primi loptu. Koroki stigao je da se izmakne. Rokutan, da slučajno ne dođe do kontakta sa Korokijem, bio bi to penal. Kašivagi više nije u igri, da vidimo ko sada izvodi kornere. Isuviše je daleko da bi mogao da prepoznam igrača koji je pored lopte. Wataru Endo je imao priliku. Mislim da je korner izveo Jađima koji je zamenio Kašivagija. Petrović pokazuje na sat. Odugovlači previše golman Rokutan. Možda bi mogao u narednoj ovakvoj situaciji da dobije i žuti karton. Nedozvoljena pozicija. Alves bespotrebno uzima loptu. Namera naravno da se dobije malo na vremenu. Endo, pa Abe. Abe za Komaja. Komaj loš prijem lopte i odmah je sebi napravio problem, ali pokušavaju ovim presingom da nateraju na grešku protivničke fudbalere i igrači Urave. Drugi hat-trick Korokija u sezoni, prvi put protiv Vegalte Sendai kada je Urava triumfovala sa 7-0. A ovde se čeka novi njegov pogodak da bi Urava možda došla do pobede. Takagi, pa Jađima, Ugađin blokiran njegov centar šut. Endo. Krenut će i Makino napred, možda je već sada otišao u protivnički kazneni prostor. Jedan od najboljih skakača u ekipi Urave. Ljub Jankić spušta loptu za Komaja, umorio se Komaji. Vidi se to i po njegovim pokretima. Endo. Makino. Takagi. Takagi traži Ljubjankića. Bori se Ljubjankić, ali ne dolazi do lopte. Djuk bira najsigurnije rešenje da izbaci ovu loptu što dalje. Jađima. Yukimoto. Pa Abe. Nema Abe rešenje na ovoj strani. Odlično postavljena odbrana Šimicua. Može li Makino da stigne do lopte? Ipak ne. Neće naravno biti kornera, već goal out. 90. minuti u toku. Nadam se da ćemo vidjeti koliko će se igrati u sudijskoj nadoknadi. Sudija se sprema da pokaže koliko će se igrati u nadoknadi, ali nažalost u ovom trenutku to nismo imali priliku da vidimo. 6 minuta u nadoknadi. Dakle, ima je više nego dovoljno vremena za Uravu da dođe do 4. gola. Endo.
pa Abe. Koliko Murava ne dobio ovaj meč, Gamba ima priliku u podne da pobedom nad Sagan Tosom izbije na prvo mesto. Ugađin ko Roki, Ugađin se ubacivao na kraju, ponovo gol out. Murava će u ovom trenutku već pasti na drugo mesto, pošto Kašiva vodi sa 2-0 i Kašiva Reysel će biti prva u ovom trenutku sa 24 boda. Ako Urava ne pobedi na ovom susretu, Urava će imati 23. Gamba ima priliku da pobedom nad Sagan Tosom izbije na čelo tabele sa 25 bodova. Očekuje nas izuzetno uzbudljiv finiš ovog prvog dela sezone i vidjet ćemo ko će biti prvi učesnik play-offa šampionata Japana na kraju ove 2017. godine. Komai, previše igrača ispred njega, Jađima centrira, ali dugo je putovala lopta na ivicu peterca. Rokutan lagano interveniše. Takagi. Zaista smo gledali izvanredan meč. Tri spektakularna gola smo videli. Ubacuje se Abe. Dolazi Abe do lopte. Ovo bi bilo kao šlag na tortu. Još jedne makazice za 4-3 u sudijskoj nadoknadi. Dobro je Abe razmišljao jer je video i da je istrčao golman gostiju Rokutan, da je uspeo da zahvati loptu nešto bolje. Bio bi to sedmi gol na ovoj utakmici. Ugađin Koroki ka Ljubjankiću, ponovo Koroki. Koroki je sada potreban u kaznenom prostoru, a ne da organizuje igru. Od njega se pod broj 1 očekuje da da još jedan gol. Komai, Komai se okliznuo i napravio još i prekršaja, dao i šansu fudbalerima Šimicua da ostanu koji trenutak na travi, da još više uspore igru i da dobiju nekih 20-30 sekundi. Evo još jednom kako se okliznuo Komai. Oborio je Shirasakija i zaista je ovde sve bilo jasno. A Rokutan je zaslužio žuti karton odavno. Ni jednom nije izveo ni slobodan udarac, ni gol out za manje od 20 sekundi, ako se ne varam, u poslednjih 15 minuta utakmice, tako da je to morao da sankcioniše sudija Murakami, ali to se nije dogodilo. Još 2 minuta nade za Urawa Redse. Navijači Šimicua su naravno zadovoljni jednim osvojenim bodom. Jedan od poslednjih napada Urawe. Abe. Komai. Muto. Abe. Treba Urawa da igra konkretnije sada. Abe, lopta na ivicu kaznenog prostora. Jađima, odlična lopta. Takagi centrira na drugu stativu. Stiže lopta ponovo do Jađime. Ne sme da se vraća lopta toliko puta unazad. Abe, novi centar šut. Makino je, mislim, napravio tamo i faul. Evo sada prilike da se po desnoj strani prođe. Abe, još jedan centar šut. Probao je Ljubjankić, ostaje 3-3. Da li je ovo bila poslednja šansa za Uravu da dođe do pobede? Da li će imati još jedan napad ili ne?
Kako Rokutan vraća loptu u igru, verovatno neće Urawa imati još jedan pokušaj, ali zaista smo gledali izuzetan meč na Saitama stadionu. Urawa je ispustila pobedu i sami su krivi domaći futboleri. Evo sada čak mogu da dožive i poraz, ali izbacuje Abe. Uspavana odbrana Urawe na ovom meču. Koroki u 24. minutu onim makazicama doneo vođstvo. Urawa recima da bi u 57. minutu povisio na 2-0. Da vidimo samo poslednju šansu za Šimicu. Uspeo je Uga Đin da blokira ovaj udarac. Šesti minut nadoknade je istekao. Rekoh, Koroki je povisio na 2-0 u 57. minutu i onda potpuni kolaps Urawa Reca. Te Se Chong daje prelep gol u 64. minutu, onda je izjednačio u 69. da bi Alves još jednim prelepim golom u 71. minutu doneo prednost Šimicu. Dakle, za samo 7 minuta gosti su dali 3 gola, Koroki u 74. izjednačio, a ovo će biti definitivno poslednja šansa na meču. Alves centrira, prilika je za Šimicu i to kakva brani Nišikava. Ostaje 3-3, neverovatan meč smo imali priliku da gledamo. Urawa je prokockala 2 gola prednosti, na kraju je uspela da dođe bar do boda, ali sada više nije Urawa prva na tabeli, to je Kashiwa Reysol koji ima 24 boda, Urawa je trenutno druga sa 23, Gamba može da prestigne Urawu i da ima 25 bodova, a Šimicu dolazi do vrednog boda, sada ima 14 osvojenih bodova. U narednih 10 dana Urawu očekuju mečevi osmine finala Azijske lige šampiona protiv Džeđua, a nakon toga četvrti.